takmičari, 3, 4. I prvo kupanje ovogodišnjeg Survivora je krenulo, opa, neko malo trčkara, taj neko je magistra ekonomije i zove se Katarina Nicić, dolazi nam iz Beograda. Uspela je tim trčkaranjem da dođe do prve vreće. Sa druge strane, majka dvoje dece, Megi Alobić iz Opatije. Od to dvoje dece, jedno ima samo 7 meseci. Uspela je prva da dođe s ovim materijalom za potpalu. Sa druge strane, plivač Luka Rimac uspeo je da donese svoju vreću pre Ognjena. Ognjen iz Budve, Luka iz Osijeka. Sada pristavlja da imamo ko će uspeti prvi da upali taj oganj koji će goreti samo u jednom plemenu. Potrebno je da 30 sekundi gori vatra. A gori vatra sad u nama da saznamo ko će biti prvo pleme sa vatrom ove godine u ovogodišnjem Survivoru. Ne vidimo kako ide kresidba. Čini mi se da crveni jače navijaju, znači da vide nešto što ja ne vidim. Ovde se sada čeka da vidimo ko će prvi da se raduje, pošto ne vidimo šta se dešava u ovim ognjištima. Kremen, kamenko, kremenko i kamenko, jedan od drugog, ali nikako da vidimo da se neko raduje zato što se ovaj materijal upalio. Kada se prijavite za Survivor, a to predlažem svima koji će se prijaviti u narednim sezonama, vežbajte paljenje vatre, pošto je to najbitnije, jer u Survivoru vatra znači život. I onoga trenutka kada se vatra vaša ugasi, gotovo je vaš život. A sad im je pre svega potrebno da upale vatru. Da li su mokre ruke? Problem. Čini mi se da plavi bacaju neke iskre varnice tamo. Lako je kada je lako, kad imate upaljač, kad imate šibicu. Plavi, iako su bliži svojima, ne tako vatru podršku, ali ja vidim neki dimčić kod plavih, kod crvenih ništa, što ništa ne mora da znači. Katarina je pokušala, nije uspela, sada je kremen kod Ognjena. Sa druge strane, sevaju varnice kod Megi, ali nikako da se zapati taj oganj koji znači život. U daljini iza naših takmičara vidite to prelepo tirkizno Karibsko more, ali ne interesuje nas sada more. Sada nas interesuje samo da vidimo taj plamen. Za sad još uvek nema vatre. Naravno, ako ste bili dobri na časovima fizike, znate da je potrebno i malo kiseonika da bi se zapalilo. A evo da ima i kod crvenih! Crveni ili plavi, ko će prvi dovoljno duvati u svoju vatru da bi upalio? Poput Vuka i tri praseta potrebno je duvati da biste rušili, potom posle sagradili. Duva, duva Katarina, duva ovde Megi. Shvatili su da je tako najbolje da se zapali vatra. Svakog trenutka sve više i više napreduju. Ali vatra nema pa nema. Sinoć su poslednji put spavali u Mekom, na jastucima. A od večeras biće nešto sasvim drugačije. Evo ponovo dima kod crvenih. I to sada malo više nego malo pre, čak na trenutak mogu da vidim i neki plamičak. Dosta dima kod crvenih. Opa, vreme je da se meso baci. Ide dim!
dimko od crvenih. Potrebno je da se upali i vatra, znači dima sada ima, zovite vatrogasce, ima dima, evo je i vatra, potrebno je da vatra gori 30 sekundi. Ide vreme, čujemo sreću, Ognjen slavi, a Katarina i dalje učestvuje u igri. Ognjen, da li će imati dovoljno materijala da ta vatra gori 30 sekundi? Ognjen slavi, zaboravio je na sve. Katarina štiti vatru. Plavi ne odustaje u slučaju da se crvenima vatra ugasi. Da li je vreme isteklo? Imamo prve pobednike! Crveni imaju vatru. Plavi imaju sebe. Ajmo! Alo!